Preimenovanje ulica u Nišu postala je česta pojava. Nakon smrti glumca Desimira Deska Stanojevića pokrenuta je inicijativa da jedna ulica u njegovoj rodnoj Paliluli ponese ime ovog slavnog glumca. Prašina u javnosti se digla kada se saznalo da je ovim činom autor čuvene pesme Plava grobnica Milutin Bojić ostao bez svoje ulice. Ipak Niš neće ostati bez ulice koja nosi naziv čuvenog pesnika. Šta se u stvari tu dogodilo, zna naša Ivana Marković. Ivana, bura se sada polako stišava, ali kako je uopšte došlo do toga? Da li je zaista postojala inicijativa da Milutin Bojić ostane bez svoje ulice? Pa sve je krenulo od inicijative da Desimir Stanojević dobije ulicu na svojoj rodnoj Paliluli, kao što su Nišlije to i želele. A verujem da je negde, da bi Desko podržao to, s obzirom na to koliko je volao svoju Palilulu i svoj Niš. Međutim, prava uzbuna je nastala u stvari tim imenovanjem iz 28. decembra 2020. godine, kada je on i dobio svoju ulicu. To je upravo ova ulica koja se zove Milutina Bojića, dakle na njegovoj, kako smo rekli, rodnoj Paliluli. Međutim, cela drama ne bi nastala najverovatnije da se ulica koja je u drugoj gradskoj opštini u Nišu, a to je Pantelej, ne zove takođe Milutina Bojića, ali u nekim gradskim dokumentima kao i na Google mapama često se vidi Milutina Bojovića umjesto Milutina Bojića. Kako je tu nastala zabuna, to istini za volju nismo uspeli da saznamo. Ono što je sasvim izvesno je da čuveni pesnik ne ostaje bez svoje ulice, jer je njegov naziv faktički bio dupliran. Ali da ja ne bih dužila više, sa nama je prijatelj, producent i inicijator ideje da Desko dobije svoju ulicu u Nišu. Početna ideja nije bila ni približno ovome što smo imali prilike da vidimo. Sada se polako situacija stišava, je li tako? Eto, dao sam ideju da Desimir Stanojević dobije ulicu zbog toga što sam ga mnogo dobro upoznao i znao kakav vodi život i kakav je kao čovek, i uspeli smo da napravimo tu priču da dobije ulicu. Kada ste krenuli s tim, sa tom idejom, jeste li očekivali takvu buru reakciju Nišija? Znamo koliko ga Nišije vole. I njega, i Simu čuvenog, i sve uloge koje je glumio. On je nama donao mjuzikl u Nišu. Tako je. Desimir Stanović je doveo prva dva mjuzikla u Nišu. To je Violinista na krovu i Cigani leto u nebo. I to su jedini mjuzikli koji postoje u Narodnom pozorištu u Nišu. Ja znam da Nišije vole Deska, kao što naravno vole i Milutina Bojića. I siguran sam i da jedan i drugi trebaju da imaju svoju ulicu. Ali s obzirom da sam pravio film o Desimiru Stanojeviću, ja sam onda iz tog filma tačno video koliko Nišlije vole Deska, koliko Desko voli Niš. Iako je 30 godina radio u Beogradu, on je uvek rado dolazio u svoj grad i uvek je govorio da je na nekom privremenom radu u Beogradu. Tako da, eto, ostvarila mi se ta želja da Desimir dobije ulicu. Je li vas zbunila ideja da, u stvari, čuveni pesnik ostane bez ulice zbog ideje koja je potekla od vas? Pa, u jednom momentu, kad sam dobio informaciju da je to ulica Milutina Bojića, ja sam malo bio zbunjen, naravno, da je bez veze da jedan takav pesnik ostane bez ulice. Međutim, nakon nekog vremena sam dobio informaciju da postoji još jedna ulica Milutina Bojića, ali posle godinu dana se sve to nekako iskomplikovalo od kad smo mi dali predlog da Desimir Stanović dobije ulicu. Hvala Bogu, sada je sve rešeno i mislim i da Desko i da Milutin Bojić trebaju da imaju svoju ulicu, kao i što mislim da mnoge ličnosti grada Niša koji su zaslužili trebaju da imaju ili svoju ulicu ili svoje sokače, kako god. Znamo da imate mnogo ideja i ne sumnjam da ćete još nešto sprovesti u delo. Hvala najlepše na ovom razgovoru i uključenju. A mi smo pitali, kao što smo i rekli, dakle, uzbuna je bila čitava u javnosti, pa ne samo u Nišu, mogu da kažem širom Srbije, vezano za ovu temu, pa smo pitali nekako Nišlije zaslužuju ili šta misle, kako je u stvari njihovo mišljenje vezano za upravo ovo sokače i ulicu na Panteleju. Neka ostanu obojica i baš je lepo. Ja ne znam ni jednog ni drugog. Jako mi je drago zato što sam ga poznavala, zato što smo se družili i mislim da je veliki glumac i poznati Nišlije i svakako bi trebalo da ima ime. Moguće je da oba dvoje zaslužuju. Sve zavisi šta su za ovu zemlju dali. Treba da dobije, on je Palilulac i zaslužuje da dobije ovu ulicu. I drago mi je što će da dobije. Ja učestvovala u njegovi trećoj polovini i rasli smo, mi smo njesto stariji, ali ovde i naš je građanin. I baš je lepo. Mislim da nikakav problem nije. Problem je ovako veći.
kad se ne zna gde je ako se ne napiše mesto boravka. To menjanje ulice meni se ne sviđa, ali ti menjaš celu dokumentaciju, menjaš sve.